Vam se zahvalim što ste došli u ovakvom broju. U stvari, broj nije važan, nego vaš kvalitet je važan. I da kažem da inspiracija, povod za ovu izložbu je nastao na 30 km od Pirota u staroplaninskom selu, to je visoko gore, Kamenica se zove selo. I cela ta nekrofilija, padanje tih kući, propast sela, migracija u gradove, mi je bila ispred očiju i to sam morao na neki likovni način da pokažem. Sve ostalo je direktor galerije Ravnila rekla o njenom prikazu. Sad ću da predstavim moje drage prijatelje zemljake, Nataša, poznati pisac, i Denko takođe. Oni su nešto spremili što ja ne znam, postavljam da je neka poezija u pitanju. Tako da, eto, to je to. Hvala vam što ste došli u četak.